Da li ste znali da Air Serbia može da vam proda kartu, ali ne mora da vam dozvoli da i odletite na planiranu destinaciju? Bogoljub Lazarević iz Beograda je pre nekoliko meseci regularno kupio kartu za Kopenhagen od nacionalnog avioprevoznika. Na dan leta je doživeo neprijatno iznenađenje jer mu je na šalteru za čekiranje službenik Air Serbia zabranio da se ukrca u avion. Objašnjenje je bilo to da ja ne mogu da putujem ako nemam povratnu kartu. Međutim, pošto su prijatelji neki putovali sa mnom, oni su se samo na drugom šalteru čekirali, isto su imali kartu u jednom smeru, isto žive u Srbiji, odnosno rezidenti su ovde, oni su najnormalnije otišli, njih dvojica, a ja sam odbijen. Kako naš sagovornik tvrdi, često putuje po Evropi. Međutim, iskustvo sa zabranom ukrcavanja na avion do sada nije imao. Pritom, Bogoljub kaže... Nikada ne kupujem ova pravca, nego kupujem samo u jednom smeru jer se vraćam kolima. Bogoljuba je iznenadila ne samo situacija u kojoj se našao, već i činjenica da mu pravo na let uskraćuje, kako tvrdi, radnik šaltera za čekiranje. Pokazivao sam pasoš da putujem 2 do 3 puta mesečno, uvek se vraćam, nikad nisam imao nikakav problem. Oni su se pozivali na imigracione vlasti, da oni to ne dozvoljavaju. On sam ja tražio šefa, šef je isto to rekao da ne može. Rekao sam, eto, tu su imigracione vlasti, tu je policija, znači oni su valjda nadležni, da li ću ja da izađem iz zemlje ili ne. Međutim, ne, oni su rekli, ne može. Bogoljub se bavi preprodajom automobila. Povratna karta mu nije potrebna jer se u Srbiju vraća kupljenim vozilom. Nakon neprijatnog iskustva, on je, uz nepotrebni trošak, ipak otputovao. Otišao sam posle 4 dana. To je to prvi put sam sad kupio povratnu kartu, koja mi je propala. Prema zakonu o obligacionim i svojinsko-pravnim odnosima u vazdušnom saobraćaju, Bogoljub je imao pravo na povraćaj novca u visini pune cene karte i to u roku od 7 dana. Bogoljub tvrdi da Air Serbia nije postupila u skladu sa zakonom i da je zbog toga podneo žalbu. Odmah sam se obratio sa odštetnim zahtevom. Zaista odmah sam sutradan dobio odgovor da je to zaprimljeno i da će mi odgovoriti u najkraćem mogućem roku. I u zagradi je stavilo da je to 60 dana. Iako je prošlo i tih 60 dana, što je van nekih zakonskih okvira, i dalje nisam dobio nikakav odgovor. Nadležnima u Air Serbia smo poslali nekoliko pitanja. Istog dana kada su nama poslali odgovor, odgovoreno je i našem sagovorniku 3 meseca nakon što je tražio povraćaj novca. U junu 2011. godine, zbog velikog broja ljudi koji su tražili azil i najave Evropske unije o ponovnom uvođenju viznog režima za državljane Republike Srbije, Ministarstvo spoljnih poslova donelo je obavezne instrukcije o postupanju prema putnicima koji putuju u inostranstvo, gde se između ostalog insistira i na povratnoj karti. Prosleđena nam je i internet adresa stranice na kojoj možemo da proverimo istinitost informacije na koju se u mailu nacionalni avioprevoznik pozvao. Međutim, na naznačenoj stranici su se jedino mogle videti opšte preporuke, a ne, kako to Air Serbia tvrdi u svom odgovoru, obavezne instrukcije Ministarstva spoljnih poslova. Bogoljubu su iz Direktorata civilnog vazduhoplovstva poslali i sledeće objašnjenje. Opšte preporuke koje Ministarstvo spoljnih poslova Republike Srbije postavlja na svoj sajt da bi se potencijalni putnici što bolje informisali, pravno nisu obavezujuće. Međutim, odredbe uredbe o uređivanju načina vršenja ovlašćenja službenika granične policije i dužnostima lica koje prelazi državnu granicu jesu obavezujuće. Dakle, odredbe uredbe imaju obavezujući karakter samo za policijske službenike koji mogu da vas vrate u slučaju da nemate povratnu kartu. Uredba se ni na jedan način ne odnosi na službenike avioprevoznika. Čak i da se odnosi, nameće se pitanje zašto Air Serbia pri prodaji karte u jednom smeru ne informiše putnika da ih možda neće primiti na let, iako im je bez problema uzela novac za kartu u jednom smeru. Air Serbiju smo pitali i zbog čega Bogoljubu nisu vratili novac za kartu koju mu nisu dozvolili da iskoristi. Iz Air Serbije nismo dobili odgovor, kao ni na pitanje u kom slučaju avioprevoznik putniku može da uskrati ukrcavanje. U direktoratu kažu da...
U zakonu nije to definisano. Dakle, nije navedeno koje su to situacije kada avioprevozilac kaže ne možete da budete putnik u avionu, a imate kartu. Kada je Boguljub od direktorata zatražio da preduzmu korake u rešavanju njegovog problema, dobio je nimalo ohrabrujući odgovor. Direktorat nema direktnog uticaja na avioprevozioce kada je u pitanju primjena propisa iz oblasti zaštite prava putnika, odnosno odluke avioprevozioca u vezi sa odštetnim zahtevima. Vi svakako možete svoja prava pokušati da zaštitite podnošenjem tužbe pred nadležnim sudom. Očigledno, putnici koji se nađu u situaciji sličnoj Boguljubovoj svoja prava mogu da ostvare samo sudskim postupkom. Ako se takvi postupci svedu samo na naknadu iznosa datog za kartu, jasno je da se nikome ne isplati da pokreće spor pred sudom za par stotina evra zbog nedostatka kazne i male verovatnoće da će ih putnici tužiti, avioprevoznicima se isplati da jednostavno uskrate putniku pravo da uđe u avion ako su za let prodali više karata nego što ima mesta u avionu. U direktoratu se nadaju da će zakon uskoro biti promenjen, tako da će ovoj instituciji dati veća ovlašćenja u ovakvim slučajevima. Nama bi to omogućilo da svoja prava zaštitimo brzo i efikasno, bez postupaka pred sudom.